Pomaže Bog, draga braćo i sestre, Hristos posredi nas. Divan je ovaj pozdrav, Hristos posredi nas, a njime su se, što će mi večerašnja tema biti, često i bez prestanka pozdravljali oni za koje ste vi mnogo puta čuli, a to su naši bogomoljci. I uz taj radosni pozdrav oni su se među sobom celivali i poštovali kao prava braća i sestre. Da, bilo je to nekada, kako naš narod zna da kaže, kada je Bog hodao zemljom. Danas ih je sve manje. Ranije ih je bilo mnogo više i mnoga mesta su bila priznali ili ne priznali blagoslovenija zbog njihovih molitava nego što su danas blagoslovena. Ali neka nam bude večerašnja tema, kao što bi i trebala da bude u vreme posta, a to je o pokajanju. Pa kako znamo često da kaže, a i narod tako isto govori, pokajanje, radovanje. Zato kad se pokajemo, onda osetimo i ispovedimo, osetimo neku milinu, neku ljubav koja se ne može upisati i neku lakoću u samima sebi, jer isprazni smo iz sebe sav onaj teret koji nosimo u nama i koji nam pritiska dušu. A je i Sveti Jovan Krstitelj je isto uzvikivao i govorio narodu da ga dobro čuju. Pokajte se jer se približi carstvo nebesko. I baš ćemo pričati o tom pokajanju i o jednom mladiću koji se pokajao, a na njega su veliki utisak ostavili baš ta čeda Božja o kojima sam malo pre rekao bogomoljci. Kao što je rekao, ranije je bilo mnogo bogomoljaca, pa su oni odlazili jedni kod drugih, sastajali se, a najčešće su se sastajali kod manastira, slavili svoje slave i pojali duhovne pesme. Pa je takav jedan slučaj bio u manastiru Žiči, kada su se bogomoljci sastali u velikom broju. Tu se našao i jedan mladić koji je stajao uz duvar i pažljivo slušao svaku reč bogomoljaca koju su propovedali i svaku pesmu koju su otpojali. Mršava i bleda lica, stajao je on tako osamljen. Niti on koga, niti ko njega oslovljavao. I ostao je nepoznat svima do kraja. I kad se sabor završio, njega je nestalo ispred očiju i iz pameti članova hrišćanske zajednice.
bogomoljaca. Ali opet, nakon nekoliko godina, sastali se bogomoljci da proslavljaju Gospoda u manastiru Kovilju. I tada ni jedan do tada sabor nije održat svečanije nego što je u tom manastiru. I u to vreme tom saboru bogomoljaca prisustvovao je i njegova svetost, patrijarh Varnava, sa nekoliko episkopa i velikim brojem sveštenika, a naroda je bilo na hiljade. Celu noć, deco Božja, do same zore, pevane su duhovne pesme i vođeni duhovni razgovori. Svi su plivali u duhovnoj radosti i hranili se evanđelskom naukom i anđelskom duhovnom pesmom. Bila je prošla ponoć, kad ustade među njima mladić i zatraži reč. Izgled mu je bio živahan i vesel. Sedeći za stolom, mnogi su se pitali ko je taj mladić, iako im je bio poznat, ali nikako da se sete. No tajna im se otkrila odmah posle prvih reči mladićevih. Dozvolite, kaže on, gospodo i braćo, da vam se predstavim. Ja sam, i pod inicijalima M.I., svršeni pravnik i sada na službi u Ministarstvu unutrašnjih dela. Ovo je drugi sabor hrišćanske zajednice na kome ja prisustvujem. Prvi put bio sam na saboru u Žiči. I onda odjednom svi se nekako dosetiše, to je onaj mršavi i bledi mladić, i pomisliše. Na današnji sabor ja sam došao, nastavljao on svesno i namerno. A onda sam se sasvim slučajno obreo u Žiči. Kupao sam se tada u banji Maturuškoj, pa sam iz banje pošao u šetnju do manastira. Pao sam u gomilu naroda i bezvoljno počeo da slušam o čemu se govori. No, kaže on, prve reči koje sam čuo, valjda je Bog tako hteo, bile su za mene kao munje, koje su čistile i osvetljavale mračnu atmosferu moje duše. Govorio je jedan seljak. Nisam, kaže, čuo početak govora, ali kad sam ja stupio u onu masu naroda, on je rekao: blizu ovog manastira, braćo, nalazi se jedna banja. U tu banju dolaze mnogi ljudi da kupaju svoja tela. A mi smo došli u ovu svetinju kao u duhovnu banju da okupamo svoje duše. Kad bi svi oni ljudi u banji znali da sve nemoći telesne dolaze od nemoći duševne, oni bi prvo potražili duhovnu banju da ozdrave svoje duše. Tako bi im i tela bila postala zdrava. Ali njima nije dano da znaju tu tajnu. U zalud se oni peru s polja kad nečistoća ostaje unutra. Pokajanje je voda koja pere iznutra. Bez pokajanja ne može biti kod čoveka ni prave čistote,
ni pravog zdravlja. Ja ispovedam pred svima vama da do moga pokajanja od grešnoga života ja nisam znao za pravu radost niti za pravo zdravlje. I kad sam bivao telesno zdrav, u zalud, radosti nisam imao, jer mi je duša bila teška u meni kao neki kamen. Pokajanjem duša moja došla je do neke lakoće i do velike radosti. Ceneći po sebi, ja vam mogu reći, pokajanje, radovanje. Čuvši ove reči, mladić nastavlja i govori, ja sam stao kao prikovan za zid. Na takve govore ja nisam bio navikao. Govornici su se potom ređali jedan za drugim. I ja sam netremice slušao. Između govora pevaše neke duhovne pesme, od kojima se moje tvrdo srce rastapalo. Kad je zbor završen, ja sam pobegao kao neki krivac. Bojao sam se da me neko ne upita ko sam. A da me je neko tako upitao, ja bih odgovorio ludak. I zaista, vraćajući se u banju, ja sam davao račun o sebi. I često sam sebi govorio, pa ti si do sada bio sasvim običan ludak. Zar ne vidiš da ima Boga? Zar ne vidiš kako se narod brine o duši svojoj, kako je hrani i poji, kako je pere i čisti? A ti si do sada bio kao bez Boga i bez duše. U tome je ključ tvoje muke, tvoje raslabljenosti, nervoznosti i očajanja. A ja sam, braćo, u to vreme bio u najvećem očajanju. Rešavao sam se na samoubistvo i često sam šetao pored Ibra da izaberem mesto gde bi se utopio sa kamenom o vratu. Sve mi je u životu bilo odvratno, sve pusto i prazno i lažno. Na višim školama ja sam čuo samo poruge na veru kao na nešto prostačko i nekulturno. Bog i duša odricani su i odbacivani od mojih profesora kao nešto glupo i sujeverno. Od toga je sav grešni život moj. Jedva da ima greha koji ja nisam učinio, ne znajući da je to greh. I u istini duša je moja bila kao neka teška stena u meni. Nju nisam umeo olakšati i od nje nisam mogao pobeći. Živeo sam i kretao se u društvu frazera i ludaka, kakav sam i ja bio. Naravno da mi se od takvog života razum pomutio, srce razvratilo i volja oslabila za svako dobro. Ja sam se sav ubolestio. Tražio sam leka. Leka nije bilo. Zdrav si, govorili su mi lekari. Kako zdrav kad sam sav sama bolest? Težak sam bio kao olovom pritisnut i zemlja me je vukla sebi. I tako je sve išlo do sabora u Žiči. Tu je nastao potpun preokret u mome životu. One noći ja nisam mogao spavati. Sutradan sa Bajle otišao sam u Kraljevo da potražim novi zavet. Nisam mogao naći. Vraćao sam se u
matarug je zbog toga snužden i žalostan. Seo sam pod velike grmove pred manastirom da se odmorim. U tom je naišlo nekoliko žena iz manastira. I one su sele blizu mene. Ja stupim s njima u razgovor. One su se vraćale sa sabora iz manastira. Pitam, ima li koja od vas novi zavet? Dve, tri rekoše mi da imaju. Ja im rekao da sam išao u varoš da kupim, ali nisam našao. Evo, ako hoćeš, ja ću ti pokloniti moju knjigu, reče jedna od njih. Ja osetih stid, ali s blagodarnošću primih svetu knjigu. Reče da joj je ime Jelica. Ništa drugo o njoj ne zna. Smatram i smatraću je za navek kao moju duhovnu majku. I uvijek se za nju Bogu molim. Uzeo sam knjigu i otišao u šumu Višebanje. Čitao sam je onako halapljivo, kao što izgladneo čovjek halapljivo jede hleb. Kad sam je pročitao, ja sam znao jasno izvor i cilj života ljudskog, kao i put kojim treba ići ka večnom spasenju. Te jeseni otišao sam ruskim duhovnicima u Miljkovo i ispovedio se pa pričestio. Od toga sam počeo da se gorko kajem za sav svoj prošli prljavi i tupi život. Pokajanje mi je isprava bilo gorčina, no ta gorčina postepeno se obraćala u slast i radost. Počeo sam borbu sa samim sobom, to je strašno velika borba, na život i smrt. Počeo sam izbacivati iz sebe stare misli i stara osjećanja. Čistio sam svoju dušu kao Augijevu štalu. Ponekad bi pri tom klonuo, no tada sam se molio Bogu da me ne ostavi. Primoravao sam sam sebe da idem u crkvu i da postim. Sve je to u početku bilo teško. Ali vremenom sve se to obraćalo u meni u dužnost i radost. Poručio sam sva izdanja hrišćanske zajednice. Sve sam pročitao od korice do korice. I svetlost je velika obasjala moj život. Ja sam spasen od mraka i samoubistva, draga braća i sestre. Postao sam radostan. Zavoleo sam Gospoda Isusa Hrista svom dušom i svim srcem. Zavoleo sam ljude, zavoleo život. Moji drugovi primećivali su neku promjenu u meni, ali ja sam tajio i nisam im hteo ništa govoriti otkuda je došla ta promjena. Sam sebi sam rekao da nikome ne propovedam dok prvo sebe ne utvrdim u istini i na putu spasenja. I eto, noćas prvi put, posle tolikih godina, ja ispovedam pred svima vama šta se sa mnom dogodilo. Sve vas molim da se molite Bogu za mene i da me primite pod vašim okriljem, da me primite u vašu zajednicu. Neka je blagosloven onaj čas kad sam prvi put u Žiči bio na saboru vašem. Neka je blagosloven onaj brat iz čiji sam usta prvi put čuo reči pokajanje, radovanje. Neka je blagoslovena ona sestra Jelica iz čije sam ruke primio novi zavet Gospoda Isusa Hrista.
i koja mi je duhovna majka i ovoga i onoga sveta. I neka je blagosloven pre svega i posle svega stvoritelj moj, koji me je svojim promislom tako vodio da sam mogao izaći iz tame na svetlost. I eto, draga mi braćo i sestre, čuli ste jednu ispovedničku priču jednog mladića, šta ga je i kako navelo na pokajanje. A ja vam samo mogu reći one reči svetoga apostola Pavla koje je izrekao. A rekao je: prljavi haljina i ne dotačinjite se. Dokle god smo pored prljavih haljina i prljavih duša koje neće pokajanje, i mi se uz njih prljamo. Ne vidimo svetlost, već vidimo samo tamu, nemamo radosti, imamo samo tuge. A haljine naše, zbog toga s kime se družimo, i one se sve više prljaju i prljaju. A onda, Gospod po milosti svojoj, brinući za svaku dušu, pobrinuo se i za ovo čedo njegovo. I videli ste se kako se pokajao. Otišao je do manastira iz čiste radoznalosti. I tamo se susreo sa čistim haljinama čistih duša. I to nije moglo negativno da utiče na njega, nego samo pozitivno. A uticalo je da je doživeo još u prvom susretu sa bogoljubivim ljudima, bogomoljcima, preobražaj u svojoj duši i želju za pokajanjem i za traženjem spasenja. I eto, vidite koliko znači i kolika je istina i naši stari, kako kažu: s kim si, takav si. A mi budimo jedni s drugima, pravoslavni moji, deco Božija, rode moj. U Hristu, da u čistoti proslavljamo njega i da sa pokajanjem belimo naše mnogo puta uprljane duhovne haljine. I Gospod nas neće ostaviti, već će nas voditi njegovom svetom desnicom. Tamo gde nam je i obećao, samo ako ostanemo na njegovom golgotskom putu. Da nas primi u njegovo carstvo nebesko pokajane i u pokajanju okupane, očišćene. Jer Gospod ne želi smrti grešniku, nego da se pokaje i živ bude. I želi Gospod da mi svi živi budemo u večnosti i u radosti sa njim u carstvo nebesko, u sve vekove vekova. Amen.